Milica Jelić, komunikativna, inteligentna, duhovita misica Srbije. Ovu titulu dobila je 2010. godine u Sava centru. Sada je sa ponosom nosi i pravi je predstavnik lepote koju naša zemlja poseduje. Nebojša Pilipović je više od jedne decenije prisutan u našoj umetnosti. Počeo je da izlaže samostalno gde su njegova dela plenila neobičnim prepoznatljivim izrazom. Brzo je privukao pažnju ljubitelja umetnosti, isto tako likovne kritike koja je pratila razvojni put kojim se kretao. Dragoslav Ulić, kamerman, fotograf i producent, od malene gajao ljubav prema ovim stvarima. Učestvovao je kao treći asistent kamere na snimanju filma Crna mačka, beli mačor. Anegdotu sa snimanja saznajte u emisiji. Uživajte! E, poštovani gledalci, dobroveče, videli ste naše goste, dobrodošli. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas naši. Kako ste? Hvala na pitanju, bit ćemo još bolje. Nadamo se. Još neko će se za to pobrinuti, a to je naš Excalibur Band. Pozdravimo ih aplauzom.